Mario, ti se... Gde si zeko? Što? Što si ljuta mene? Ti nisi dobio pičke i sad sam ja kriv. Čale, alo? Da si budala. Što sam budala? Hoćeš jedno pivo, dva, koliko hoćeš? Ko je tebi dozvolio da snimaš zeku? Jesi gladan? Nisam, hvala Bogu. Jeli, ko je tebi dozvolio da snimaš zeku? Ja sam dobio autorska prava. Da li si mu dozvolio da ti snima zeku? Jest. Nisam, bre. Ajde, skloni se. Jeste, ajde, da skloni se, budalo jedna. Mogao biš batini i ti i on. Uzadimo kameru, uzadimo kameru. Zeko, ko me budala, šta treba sad ti radimo? Ko te dire, zini? Što mi direš zeku? Ti drka neko kavez. Miloše, idi, uđi u kavez. Zeko, gde je kavez? E, si vidio što smo napravili za kokšinac? Ako želiš, prebit ću. E, to je mesto za tebe. A za tebe nije. Ne, ne. E, imaš još ne, imaš svinju da nam prodaš. Hoćemo da proširimo, da napravimo kao ono farma. Šta hoćeš? Svinje, ove male. Kako se zove? Mogu da ti dam jednog majmuna. Majmuna, gde? Ajde da vidim, ajde da vidim. Nema tu ništa. Ima, ima. Tu nema ništa, brate. I zašto je da prošeta malo? Treba. E, te sluša ovaj komšija? E, svi te traže mnogo. Ajde, pusti kurac. Evo, Zeka je ispred ove radnje, dođite uvek, častite ga, da nam je živ i zdrav. Zdrav, svi ga volimo i pratimo. Ćao. Ej! Evo lopta pala. Vraćamo, evo Zeka učestvuje u tome. Ja je vraćam. Aj, ja. U Pančevo! Promašio sam, udario sam u stativu. Udario sam u stativu, evo, evo, idemo. Video sam, čuo sam. Čuo sam, nisam men. Pa to je ono najgore. Zvoli, brate. Ko vodi tamo? Šta se dešava? Sve ja vodim. Jel pratiš kafe zale? Jel pratiš kafe zale? Malo nešto. Dobro. Je, ovo je me stvarno nervira. Ova matora drtina. A nije, nije on te rekao. E, ako ti ja ustanem... Znaš koliko me nervira? Ako ti ja ustanem... Teo sam da mi bude i Čale! I sve! On me jebe. Ma marš bre i ti! A ko veruje mi je teo da bude Čale? Ne znam ko je imao kurac. Evo, hoću da častim, nije problem. Pa viš. Nemaš 50 dinara u džepu. A šta je ovo, Čale? Pa idi je rasitni. Hoću, hoću. Hoće se u kurcu. Hoću, pijemo zajedno, dogovorimo. Idi rasitni, ajde. Koliko da kupim? A po pivo, šta? Po jedno da idem. Pa imamo valjda po dve noge, majku mu. Znači kupi po dve pive. Ali jedno uzemo odmah, a jedno da se ladi, jel' tako? Jedemo... Jeli, Zeko? Može, ajde. Ajde, idi. A što me nera? Što se dera stalo? Reci. Jeli? Ne znam. I šta pravite tamo? Svinjac? Kokošinjac? Pa ne znam, nija. E, sad smo stavili kokoške. Ali pravite neki kavez za majmune. Ima tamo i majmuna. Gde bre? Ima, naćemo. Kavez za kokoške. Da, ne seri. Stvarno ima majmuna. Naćemo. Lažiš mi. Ma ne lažem, ono više liči na jarice da se penju preko stepenica. Daj, gde da nađem majmuna? U Zološkom vrtu? Naćemo. Pa gde da nađem? U Zološkom vrtu? Jeli? A nećeš na terazije da nađeš majmuna? Idi kupi po pivo, odmah to. Imaću u ulici majmuna u kuću. A prvi sam ja, a? Pa... Ili si ti? To si ti rekao. Ona si ti prvi. Idi za ladno pivo, majmune. Pa idi po pivo, ajde, evo pare. Pa izvadi iz toga. Čekaj, ne sam tu, moram vam. Imam ja drugu. Pa imaš i tu. Parila se, množila se, joj! A dobro ima za 500 dinara dosta piva. Idi, matori, kupi svima ladno pivo.
biraj tamo da bude, što kaže Zeka, kako? Led, ledeno. Prevrni ceo frižder. E, sam u pravu, Zeko? Ko je u pravu dobije... Ka... Ka... Ovo je Zeka, nije normalan, nije mu te... A volim ga, zato što nije iskvaren. Sad ćeš ti, ti. Jelenka, brate, ako ima lada, ako ne, uzmi neko ko je ladno. Zeko, šta imaš da kažeš za moje pratioce, za moje pratioce? I za tvoje? Ovo nema veze s kafe zaletom. Dobro, dobro, ajde. Ovo nema veze s kafe zaletom, maturi. Ja im pozdravljam sve. I moje, i tvoje, i... Da su nam živi i zdravi i da nas prate. Hvala, ako mogu, eto. Da nam nešto... I pozdravljam mog najboljeg prijatelja, Munju. Da! E, dolazi uskoro, rekao mi je. E, dobro. Debeli Munja. Nisam bio kući. Dolazi, debeli, dolazi. Ne vraćam ga, on je rekao sam da je debeli. Munja je... Najbolji. Jeste, jeste. Kako ti se čini... Neću njega da snimam, pošto neće. Čekaj, šta mi se čini? Kako ti se čini ovaj Munja ovako u privatnom životu i naš ovaj teniser, kako se zove? Košarkaš, nije teniser. Ka, tako je, teo sam da vidim da si zapamtio. Prikija, prikija, ekstra. E, dobra legenda. Dobar, ekstra. Ja ga volim. Mislim, Munja nek... je ekstra dobar. E, znaš da se oženio? Hvala Bogu, i treba šta. Ko će ti da se ženiš, pička, ti strina? Pa neću sa onu tvoju... Pa dobro, sa nekom drugom, nebitno. Neću. Ometaju nas prolaznici. Naći ćeš ti tvoju... Kako da pevamo? Naći ću ja moju lepotu. I šta ste tamo pravili na onaj... Kurac su napravili, na kraju sam ja kuco. Ona je balti uzima, ekser ovako. Kiti, kiti. Pa daj, udri to kad kucaš. Gledat ćeš klip, znači do jaja. Ali koji onaj, bre, balti onaj nema pojma. Kucka ovako, vidi, Zeko, ovako. Kostrina je. Ja uz ono, bam, bam. Daj, bre, ladno pivo, ajde, bre. Daj, Zeki, ladno pivo. Ima čovjek, ima čovjek. Pa šta? On je naviko na to. Ako si ti ružan, snima. Ako si ti normalan, ubio me Bog. Ali šta ću, kako ide ona pesma? Pa šta da otvorim? Da otvorim, hoću s tebi da otvorim, hoću. A gde mi je? Ja ću otvoriti. Ajde, hvala gazda. Zeko, e, njemu ti daš, mam. Zeko, jel hoćeš da snimiš jednu pesmu? Ljubi te, brate. Koju pesmu? U studiju. Ne. Tvoj. Tvoju, tvoju. Ne. A ljudi traže. Ma, veže bre. A što nećeš? Alo. Ti ostavi da ti hoćeš, a ja sam otvorio i tako. Zeko, živjeli, da si mi živi zdrav. Živo. I pozdrav za sve tvoje pratioce. I za tvoje i za moje. Ovo ide na mom kanalu. Ovo su tvoji pratioci i moji. Ovo nema veze sa kafe zaletom, da znaš. Dobro. Reci mi, ovaj, jel bi mi pomogao nešto platiti? Šta? Snimio sam drugu pesmu. Da. Prvu si čuo. Da. Ovu drugu sam snimio, Vodo Elektro. Hoćeš da učestvuješ u mom spotu? Čekaj, ona je prva Vodo Elektro. Ne, ona je prva na stalu piće, a na polju sviće, glava u kanalu. Đavolo mu stao. A trebala je prvo Vodo Elektro, ali ja nisam završio to. Snimio sam tu pesmu u studiju, sad radimo spot ovih dana, za jedno 10-15 dana. Ja bih te zamolio ako hoćeš da učestvuješ u spotu, eto. I platit ću ti, nije problem. Šta god izgubiš, bit će ti plaćen. Hoćeš da razmisliš. Znači, za moju pesmu, ja sam autor. Nije kafe zala. Ja. Da učestvoš, ljubite, brat. I imat ćemo svi kintu neku. A ima i devojčice dolaze i devojke. Kako da ti objasnim, ti tako kažeš, matari. Namazan si, sin boja. Ništa, ajde da pozdravimo sve tvoje fanovi i moje. Veliki pozdrav. Da ste nam živi i zdravi. I živi i zdravi i da
pijete kao i mi. I da su vam... E tako. A što bi rekao Zeka, pravi da ste mi živi i zdravi. Eto, Zeka na mom kanalu samo, eto, ekskluziva. Prijatno, sve najbolje.